Današnji dan, mnogo lepo vreme. No problem. Da se pomeriš u stranu, zato što će tu da dve izlaze. Pomeri se s ove strane ovam. Da, jer ovdje pristaje, verovatno. Pa da. Vidi, ovo će sve da ide u istoriju, tako da... Saša, idi napred! Ne, ne, nije, nije. Ne, ovo će ići u istoriju. Nego... Mogu bi da... Ovde upravo čekamo brod za Boskadu. Ovo je najjače, gledaj ovo, ovi je mala privreda. Može. Šta, da kažem nešto? Da, da. Evo, došli smo, evo nas u Turskoj negde. Niko ne zna gde. Niko ne zna gde, ne znamo ni mi, a ne znaju ni oni da nam kažu gde smo. Idemo na ovom ostrovu tamo, zove se Boskada i kažu da je mnogo lepo. Ali pošto nam je danas ceo dan malerozan, evo i sad čekamo da se tanker, na tanker gorivo. Mi kažemo nešto tamo. Isterna od to same stvari su izgledali. Evo, pozabili su nam ovi dobri ljudi. Suncobran. Možemo da se malo sklonimo od sunca. Tako je, tako je. I mnogo vam hvala na tome. Sve su te razumeli. Vaše pravo da znate sve. Jeste. I svi znaju sve. Ali to je misija Čokara po belom svetu. Idemo, osvajamo nove teritorije. Nije uvek lako, ali interesantno je.
Da, da. Danas smo napravili na 30 km viška. Od viška glava ne boli. A, od viška glava ne boli. Malo smo smanjili put. Da, imamo još pete. A? Gdje je preživio? Šta pa preživio? Uf. To Kon-Tiki tako kaže. A mi sve volimo da vidimo i da znamo ko majmuni i onda to ti je to. Evo, o, ajde, ajde, okončaj nam dan, ulepšaj nam dan. Aha, on je došao po njih. Upala su. Babu, mi mrzite da su razgovali, osjetite? Vidi kako ja to njima pomažem. Uđe malo, se ti malo snimaj. Evo još možda i zaradimo nešto za kartu, za brod. Snimam i tebe kako radiš, bre. Snimaš Žeksa kako pomaže ga, uj, i ovo sam ti snimio, je. Ne diraj to, je. A nešto, nešto bliže tamo. Gdje? U Kolomboći, kako kaže Bilo.
stara tvrđava. Uspio sam da se popnem, iako je sad zatvoreno. Nalazim se u boskadi. Tu ćemo večeras prenoćiti. Prilično sačuvan stari grad, to je Tvrđava. Nigde nikog nema. Pa sam preko nekih zidina uspio da se popnem, da uđem sa druge strane, što kod nas rekli hajduci, uskoci. Ali eto, kako bi drugačije, pa zabeležio sve ovo. Tvrđava u boskadi, stari grad, stara tvrđava, prilično sačuvana, uspio sam da se popnem sa druge strane, zidina grada, što je zatvoreno, ali ovo nije se moglo propustiti ni odoleti, ovo je prosto izazov. Nadam se da ću uspjeti da izađem na pažnju. Da se to sve dobro osmotri. Mladi pokret Gorana, izviđači. Turska velika sila, velika država, nigde interneta nema. Potrudit ću se da izađem kao što sam i ušao sa zadnje strane. Straže nema nigde.